Dakle, 29 nastavnika u školskoj upravi Niš je izrazilo želju da snimi neki od časova. Pošto smo mi dobili kao zadatak da snimimo 135 časova, mnogi od njih su dobili mnogo časova. Znači, da. Čak po 7 ili 8 časova za snimanje. Što je stvarno jedan veliki poduhvat za sve njih. Evo, ja ću ih pomenuti ovako, moje ću pomenuti, divne i drage koleginice iz škole Duško Radović. I tu su Natali Stanković, Marija Tošić, Maja Sokolović, učiteljica snima, i Snežana Minić. Oni su iz Pirota. Ja sam konkretno supervizor učiteljicama Snežani Minić, Natali Stanković i Maji Sokolović za časove srpskog jezika i matematike. Ostali kolege su iz, čiji sam ja supervizor, su iz Niša ili iz Sićeva, Prokuplja i tako dalje. Znači, dobili smo, kažem, nas četvoro, petoro supervizora ulogu da pregledavamo, pa sad vidit ćemo kako će ovo da bude. Mislim da su oni dobili, da su hrabro nastupili u sve ovo, da su dobili vetar u leđe i s naše strane i sa strane školske uprave, jer zaista je ovo sve na dobrovoljnoj bazi i verujte da uopšte nije lako ni njima, a ni nama, velika je odgovornost, a lako je biti s druge strane i kritikovati. Dakle, ali sve je ovo za dobrobit djece i da nastava ne bi trpela, to je najvažnije. Jeste, slažem se.